Samsung Galaxy A36 pleni svojim izgledom, samo dali su unapređenje u odnosu na prošlu godinu i Snapdragon procesor dovoljni da bi dobio našu preporuku. Saznajte u ovoj recenziji. Samsung A serija već godinama donosi veliku vrednost, kako u onom nižem, tako i u višem i srednjem segmentu. Već smo uradili recenziju modela A56 i zaključili da je verovatno najbolja kupovina Samsunga ove godine, odnosno da pruža izvrstan odnos cene i kvaliteta. Model Galaxy A36 je nešto jeftiniji, izgleda skoro identično, ali ima i neke slabije karakteristike, pre svega u domenu performansi, ali i kamere. Krenimo redom. Dizajn je kod Samsunga i dalje standardan, od modela A36 pa do S25 Ultra, svi izgledaju skoro pa identično. Odmah se primećuje da je staklo sa obe strane uređaja i to je pohvalno. U pitanju je Gorilla Glass Victus Plus, veoma otporno na udarce, što je dobro, zato što u kompletu ne dobijate futrolu ili zaštitnu foliju na ekranu. Lajsna je ovde plastična, pa nema onog očigledno luksuznog izgleda kao na A56. Segment sa kamerama je sličan, a ove godine su sve tri spojene. Ako se zagledate, vidjet ćete manje sočiva. I ovde je tu usečeni deo koji baš privlači pažnju i meni subjektivno ovo rešenje ne deluje baš dobro zato što skuplja prašinu, ali fakat izgleda drugačije. Ono što je zanimljivo je veći ekran u odnosu na prošlu godinu, pa je sada dijagonale 6,7 inča. Samsung je smanjio okvir i značajno debljinu telefona koja je sada 7,4 mm umesto 8,2. To je velika razlika i zbog toga je osjećaj u ruci mnogo prijatniji, pogotovo imajući u vidu i manju masu od 195 grama. Sve u svemu, izgled je ono što izdvaja ovaj model, uostalom kao i sve moderne Samsung telefone, a suptilne promene su ga učinile modernijim. Okvir oko ekrana je isti kao kod modela A56, što je u ovom segmentu ipak manje upadljivo. A36 ima IP67 otpornost na vodu i prašinu, dakle možete da ga pokvasite bez bojazni da će se pokvariti. Jedna od promena u odnosu na prošlu godinu je u domenu ekrana. U pitanju je Super AMOLED, ali je ovde i veći i značajno svetliji. Rezolucija je 1080 x 2340 piksela uz 120 Hz osvežavanja. Gustina tačaka je 385, ali ono gde se Samsung potrudio je osvetljaj koji dostiže maksimalnih 1900 nita. I to se vidi. Ekran je dosta svetao, solidno oštar i lepih boja. Nije kao oni na S seriji, ali jeste bolji od većine u ovom segmentu. A i logično je da Samsung svoje telefone opremi i vrhunskim ekranima. Podržan je Always On, a čitač otisaka prsta je optički i nalazi se ispod stakla. On je radio korektno, ali ne previše brzo, pa računajte na sekundu za otključavanje. Ako ste navikli na brze telefone ili ste malo nervozniji, ovo može da vas iznervira. Sve u svemu, dobit ćete visoko funkcionalan, lep i svetao ekran koji dobro radi čak i na direktnoj sunčevoj svetlosti i to jeste aspekt koji donosi veliko unapređenje u odnosu na prošlogodišnji model. Galaxy A36 ima 3 objektiva na glavnoj kameri i sva 3 imaju svoje pune funkcije. Tu je primarna širokougaona kamera rezolucije od 50 megapiksela sa otvorom blende od f1.8. Pored ove glavne kamere tu su i ultra široka sa senzorom od 8 megapiksela i makro kamera sa 5 megapiksela. Selfie kamera ima 12 megapiksela. I sve to deluje dosta standardno, iako je neočekivano Samsung smanjio rezoluciju selfie kamere, mada je to ublažio u vidu 10-bitnog HDR snimanja za video i fotografije. Samsung kaže da ih to čini boljim svakodnevnim kamerama za prosečne korisnike. U praksi, situacija je prilično konzervativna. Aplikacija je uobičajeni Samsung minimalizam, a jedino što se izdvaja je fan režim sa zabavnim Snapchat filterima, što jasno ukazuje da je telefon namenjen mlađim korisnicima. Sem toga, sve je svedeno, ali jednostavno za korišćenje. Nedostatak je nešto sporiji rad, pa će okidač imati malo kašnjenje. Takođe, telefon će u seriji moći da snimi otprilike 1 snimak po sekundi, i to je pristojno za ovaj segment, iako već sada ima nešto bržih modela. Dakle, snimanje jedne fotke će biti u redu, ali ako volite da snimate serijski u kraćem vremenskom periodu, primetit ćete usporenje. Za prosečne korisnike je to prihvatljivo, ali ako vam je fotografisanje u fokusu, onda to može da bude problem. Ovde nema optičkog zooma, ali tu je digitalni do 10 puta i to je dobra odluka, zato što već i na tom povećanju može da se primeti dosta šuma. A što se tiče kvaliteta snimaka, po dnevnom svetlu glavni senzor od 50 megapiksela će praviti vrlo dobre kadrove, uz dobre boje i solidnu oštrinu.
Ovde nema veštačkog zalivanja jarkim bojama, što je Samsung do pre par godina voleo da radi na telefonima srednje klase i to pozdravljamo. Digitalni zoom koristi veću rezoluciju glavnog senzora, pa negde do 3 puta možete da ga koristite bez previše uočljivog gubitka oštrine. Sve preko toga se ne preporučuje. Snimcima fali nešto dinamike, ali ništa što bi bio veliki minus za ovaj segment. Ultra široka kamera izgleda sasvim drugačije od glavne, pa su snimci nešto crveniji i sa dosta manje detalja. To se posebno vidi kod noćne fotografije koja neće biti previše upotrebljiva, osim ako telefon ne postavite na stalak. Uopšte, A36 nije idealan telefon za noćne snimke. Ekspozicija će često biti previše dugačka za slikanje iz ruke. Ali kada veoma mirno držite aparat i ima bar malo više svetla, tada mogu da se izvuku pristojne fotografije na kojima će biti šuma, ali će sve podsjećati recimo na analognu fotografiju sa visokom ISO vrednošću, što ima neki vintage šmek. Ultra široka i selfie kamera su za slabo svetlo nešto manje ubedljive, dok će po danu moći da naprave dobre kadrove. Makro kamera se pokazala dosta dobro uz visoku oštrinu, iako sumnjam u njenu praktičnost, odnosno retko kada ćete je koristiti. Portreti su lepi, sa dobrim zamućenjem pozadine i tu se Samsung mora pohvaliti. Video snimci su do 4K sa 30 slika u sekundi i zadovoljit će veliku većinu korisnika. U paketu naravno dobijate i obavezne AI alate poput Object Erasera koji radi dosta dobro. Zaista, Samsung je tu možda i najdalje dogurao, pa u kombinaciji sa Google alatima ovde dobijate dosta funkcionalan uređaj za 2025. i godine pred nama. Dakle, preporuka za kameru je da koristite glavni objektiv uz što više svetla i što stabilniji telefon. Uz te preduslove možete da izvučete lepe kadrove. Samsung je ovde odabrao Qualcomm chipset i to je promena u odnosu na prošlu godinu kada je koristio Exynos. U pitanju je Snapdragon 6 Gen 3, a Samsung ga je opremio sa 6 GB RAM-a i 128 GB memorije, što je dovoljno za neko standardno korišćenje. Inače, postoji verzija sa 256 GB memorije. Urađen je u 4-nanometrarskom procesu, što je u skladu sa aktualnim standardima, pa će telefon biti efikasniji u potrošnji energije uz manje zagrevanja. Dobit ćete poprilično prosečan procesor srednje klase koji na Antutu testu pravi oko 600.000. Trebalo bi imati u vidu da ovaj chipset nije veliko unapređenje u odnosu na prošlogodišnji model, odnosno dobijaju se od prilike iste performanse i to bi nekim korisnicima moglo da zasmeta. Na nivou performansi GPU-a A36 jeste nešto bolji. To znači da će zahtevne igre raditi, ali sa nižim podešavanjima i uz duže učitavanje i posebno instaliranje. Za sve standardne aplikacije, YouTube, streaming i društvene mreže sve je bilo u redu, a Samsungov operativni sistem je vrhunski stabilan uz visoku funkcionalnost. A što se njega tiče, tu je One UI 7 uz Android 15. Samsung je već neko vreme apsolutno vodeći na tržištu po pitanju nadogradnje, pa ćete ovde dobiti punih 6 godina unapređenja. To je naravno fantastično i garantuje da će vam telefon ostati aktuelan dovoljno dugo. Samsung Galaxy A36 ima bateriju od 5000 mAh uz 45 W punjenja, što je za relativno povoljan Samsung dosta dobro, pogotovo imajući u vidu da je korejska kompanija uvek bila dosta oprezna kod izbora baterija. U praksi dobijate 7 sati intenzivnog rada, odnosno pun dan. To je u proseku, iako smo i tu očekivali nešto veće unapređenje. I na kraju, da li bismo ga preporučili? Najvažnije, najbolja karakteristika Galaxy A36 kao i svih drugih Samsung modela nije hardware, već vrhunski software. Nijedan drugi proizvođač ne nudi 6 godina unapređenja u ovom segmentu i nema ovako stabilan operativni sistem. Uz specifikaciju u skladu sa svojim segmentom, Samsung je ponudio još jedan model sa kojim ne možete da pogrešite. Ipak, manje memorije i nešto slabija kamera mogli bi da obeshrabre određene korisnike. Sa druge strane, ako su vam brend i pouzdanost važni, onda je A36 vrlo dobar izbor. U Srbiji se prodaje po ceni od 44.999 dinara i to u 4 boje.